Upišite Fakultet pedagoških nauka u Jagodini. Vrhunski u centru Srbije. Ni kišovit martovski dan nije pokvario raspoloženje folklorašima Karanovca, koji su danas krenuli put Švajcarske, gde će učestvovati na velikoj smotri folklora. Prema rečima direktora i umetničkog rukovodioca Marka Ljubojevića, oni će biti jedino društvo Srbije koje će predstavljati našu tradiciju. Smo dočekali da krenemo, eto stigao i taj dan našeg puta za Švajcarsku. Mislim da Karanovac prvi put mislim da ide za Švajcarsku, a čast nam je da smo jedino društvo iz Srbije koje revijalno nastupa na velikoj švajcarskoj smotri srpskog folklora dijaspore. Tako da čast jeste velika i zadovoljstvo nam je što ćemo se družiti sa našim prijateljima iz Ciriha i iz Neuhausena. Predstavit ćemo se sa, ja sam autor obe koreografije, sa igrama iz Niša, Ljubav Noro, i igrama iz Bujanovca, Drelja Ogorelja. Obe su koreografije interesantne i nadam se da će se svideti našoj publici u Švajcarskoj. Nas 20 parova kreće putem Švajcarske. Nadam se da ćemo da predstavimo naš grad kako treba, naš ansambl da predstavimo onako kako nas drugi zamišljaju na nivou. Tako da nadam se da će to sve da bude dobro i bitno je samo da budemo zdravi i dobri da se lagano vratimo kući. Nakon turneje mi smo vredni i folklorni ansambl Karanovac i folklorne radionice organizuju razne manifestacije. Trudimo se da folklorni svet dovedemo u Matarušku banju i na Goč, tako da u ovoj Matarušku banji početkom aprila imamo folklorne radionice za izvođačke ansamble, krajem za rekreativne veteranske ansamble, a ono najveće što je to je na Goču u novembru, gde dođe preko 2000 dece, gde mi ih animiramo, rekreiramo, a imamo vrhunske kolege koje su u svom poslu stvarno ime, koji dolaze da predaju deci, da ih nauče sve i svašta, tako da eto svake godine se povećava taj broj, tako da verovatno to kvalitetno radimo čim je tako. Mada naša deca, eto kažem, idemo na Ohrid, idemo i u Grčku, tako da bit će svakakvih nekih turneja. Ekipu iza mene isto čeka još jedno iznenađenje kad se vratimo, pa vidjet ćemo. Čitavu turneju obeležit će obilaci tamošnjih znamenitosti, a kako su Karanovčani navikli na putovanje i sklapanje novih prijateljstava, potvrdili su nam i ovog puta da se nadaju još jednom lepom putovanju sa koga će napisati najlepše uspomene. Nemanja, što očekuješ od ove turneje i uzbuđenje raste već pred polazak ili tako? Pa naravno, kao i svaki put, pred svaku turneju uzbuđenje raste do samog dana pred polazak. Očekujemo sve najbolje kao i svaka turneja što je bilo do sada. Koreografije smo dugo vežbali, ali smo spremili sve do vrhunca i nadam se da će tamo da bude to sve kako treba. Moje očekivanja što se tiče turneje i samo koncerti i druženje su veoma pozitivne kao i uvek i nadam se što većem sklapanju prijateljstva i što većeg druženja. Karanovčani će se u svoj rodni grad vratiti u ponedeljak, a pred sam polazak na put od dela muške pevačke grupe čuli smo i deo jedne pesme. Selo, selo moje, okićeno gorom, okićeno gorom. Selo, selo moje, okićeno gorom, okićeno gorom. Vitom, vitom jelom i zelenim borom, i zelenim borom. Vitom, vitom jelom i zelenim borom, i zelenim borom. Karanovčani su na put krenuli sa osmehom na licu i obećanjem da će nove uspomene sa putovanja dugo prepričavati.